ovo zatvaranje, ove filmske susrete zatvorit će film Moj City, Moj Niš. Naš sledeći gost je Oliver Paunović, koji je i autor ovog dokumentarca. O čemu se radi konkretno? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Eto, uspeli smo da nakon 3 godine završimo i dovršimo film do filmskih susreta Moj City, Moj Niš. Film traje 99 minuta. Govori o Nišu kako je Niš nekada izgledao, znači stari Niš, kako Niš danas izgleda i kroz neku priču kako bi mi želeli da Niš izgleda u budućnosti. Obradili smo u celom filmu sve ono što je zanimljivo gostima Niša i građanima Niša, pošto i mi kao građani Niša mnogo retko posetimo te niške spomenike, neki čak nikada nisu ni bili i posetili neke bitne i važne spomenike u Nišu. Obradili smo sve spomenike grada, obradili smo sve crkve, okolinu Niša, izletišta, mostove koje spajaju, kako smo mi to nazvali, lica Niša, arhitektura. Jednostavno, gledali smo da na neki način prikažemo i građanima Niša i gostima Niša šta je to ono što je lepo posetiti i videti u našem gradu. Kako ste uopšte došli na ideju da napravite ovakav film? Ideja traje već nekoliko godina. 2008. godine, povodom 10 godina postojanja City Marketing Centra, mi smo izdali knjigu Moj City, Moj Niš. Ta knjiga je izašla na neki 300 stranica, to je fotomonografija grada Niša. Autor te fotomonografije je naš urednik Milivoj Jovanović i Vladimir Zahrijašević, poznati niški fotograf. Oni su radili dosta dugo na toj knjizi i meni je još tada pala ideja da jednostavno ta knjiga može da bude jednog dana film. Radio sam veoma uporno na tome, u dogovoru sa timom ljudi koji su autori filma takođe sa mnom, to je Bojan Jovanović, snimatelj, koji je eto tu kod vas na Niškoj televiziji, vaš kolega, onda Zoran Cetković Cvele, koji je montažer i kompozitor cele te priče i celog filma, Zlatibor Stanković, koji je bio narator u filmu. Jednostavno napravili smo jednu priču i seli, dogovorili se, ajte da ostavimo nešto, da neko za nekih 30 godina opet priča i da kaže pogledajte kako Niš izgledao pre 30 godina. Mi imamo možda neke fotografije 70-ih, 60-ih, 50-ih i koristimo te fotografije, ali ovo je film. Niš se menja iz dana u dan, iz godine u godinu. Nažalost, mnogo toga nismo sačuvali, kao mnogi evropski gradovi, eto na primjer Prag koji sačuvaju ulaga u svoje mostove. Mi naše mostove nismo sačuvali. Žalosno je onaj most na tvrđavi koji je stalno menjao svoj izgled. Mi smo... Da mi se gledamo trailer dok vi govorite o filmu. Eto, otprilike, tu je prikazano šta će film govoriti. Samo u tom spotu govori da je film trebao da bude još 2013. godine. Rekao sam da smo ga stopirali tada, nismo hteli tada da ga izdamo, jer jednostavno tada bi se utopio onaj priči Milanski edikt. A eto sada film je stvarno mnoge zainteresovao, mnoge podbudio, samo organizaciju filmskih susreta da se film pojavi na filmskim susretima. Meni je eto žao što film ne otvara filmske susrete, nego zatvara, ali opet uspeli smo da jednu takvu priču sprovedemo na filmskim susretima. Nakon toga mi ćemo raditi na tome da film kroz bioskopsku premijeru i kroz televizijsku premijeru, kasnije DVD izdanje, bude prikazan i građanima i gostima. Naravno, ima tu neke simbolike što je premijera svetska baš na filmskim susretima u Nišu, ali pre nego što nastavimo razgovor, imamo nekoga na vezi. Halo, dobro jutro. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pa ja sam našao neke ključeve sa daljinskim komandom od auta nekog tamo kod bulevara preko puta zone one 3 u Blatu tamo, to je neko izgubio i sigurno potražuje. Aha, na koji način može da vam se, hoćete dosjeti? Pa jedino da mu dam broj telefona pa da pozove kod mene se upotaju u vezu. Ništa, da ostavite da vi vaš broj telefona u režiji. Ako se neko javi, mi ćemo svakako proslediti vaš broj. Hvala što ste se javili. Dakle, čuli ste ključevi izgubljeni u nađeni kod zone 3. Ključevi od automobila. Dobro. Otkud vam entuzijazam? Mi znamo koliko je teško da se u Nišu bilo šta napravi. Da krenete, napravite jedan film. City Marketing Center, eto, postoji već 16 godina i mnogo toga radi na promociji grada Niša. Uopšte tih 16 godina mi smo dosta toga pokrenuli i uradili. Eto, uzmimo u obzir da sam časopis City Oglasi, niški regionalni časopis je opstao na tržištu i eto, radi i posluje već 16 godina. Onda pokrenuli portal grada Niša, cityofniš.rs. Uradili nekoliko sajmova za grad Niš, kao na primjer što je sajam automobila, sajam kozmetike i zdravlja, sajam informatike i tako dalje.
ideja da ta knjiga izađe, izašla je, nakon toga morali smo da pokrenemo nešto novo, a to je jedino bila priča filma. Nakon ovog filma mi dalje radimo na promociji grada Niša i mi smo već pokrenuli Facebook stranicu i sajt Stari Niš. Radit ćemo, eto, ja želim, eto, to je jedna novina koju ću premijerno reći kod vas u jutarnjem programu. Nakon ovog filma sledeće godine izlazi film Priča iz Starog Niša. Taj film radimo zajedno sa Miroljubom Nedovićem Rikijem, našim poznatim glumcem, koji će jednostavno predstaviti Niš kako je Niš nekad izgledao, to je Stari Niš, i priča iz tog Starog Niša kroz jedan dokumentarac. Eto, to je najava koja je dogovorena pre nekoliko dana. Hvala na ovoj ekskluzivi koju ste podelili sa nama. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Poštovanje vama i vašem gostu. Zanimljivo je to što je gospodin napravio ovaj film. Spomenuo je most, kod Tvrđavski most, ovaj stari. Ja sam vidio jednu sliku tog starog Tvrđavskog mosta, mogu da kažem da on bio fenomenalan. Ne znam zašto su taj most uopšte pomerili odatle, a s ovim mostom mislim da je i narušen ambijent Niške Tvrđave. Onaj stari most koji je bio, on je bio, uklopio se u taj ambijent sa tom Niškom Tvrđavom. I jedno pitanje za vašeg gosta, pošto je on to, taj film, radio. Video sam na jednom staroj slici da je u Niškoj Tvrđavi bila jedna kula sa satom. Da li može da mi kaže nešto o tome, ili ja nigde nisam našao nikakve podatke o tome kada je ta kula sagrađena ili kada je srušena. Bila je do 1917. mislim da je ta slika slikana. Hvala što ste nam se javili. Nadamo se da će gospodin Olivar umeti da govori na vaše pitanje. Imate neke informacije o toj kuli? Nemam tačne informacije o toj kuli, ali bih zamolio gospodina da putem Facebook stranice Stari Niš, koju trenutno prati negde oko 10.000 fanova. Tako, to je vrlo popularna stranica, verujem svi koji koriste Facebook da su upoznati sa njom. Kontaktira našeg urednika Milivoja Jovanovića. Čovek se već dugi niz godina bavi tim Starim Nišem. I pretpostavljam da ima neku informaciju ili ima neku sliku. Dosta nam pitanja stižu kroz Facebook stranicu i ljudi pitaju kako je nekad izgledao broj 6 ili kako je nekad izgledao ovaj deo Niške banje ili tako nešto. Ovaj most je veoma zanimljiv kod Tvrđave. Stvarno imamo dosta fotografija, on je menjao stalno svoj izgled. Nažalost, danas je najgori, moram tako da priznam, znači da kažem. Žao mi je što nije ostao onaj gvozdeni most, kako smo ga nekada zvali, jer je stvarno to bila neka slika i prilika zajedno sa Tvrđavom. Što se tiče ove kule, eto, pozivam gospodina da se javi ili da kontaktira redakciju City Marketing Centra. Milivoj Jovanović svakim danom tamo od 8 do 16 časova i siguran sam da će naći tu informaciju i pomoći gospodinu da se bolje informiše oko te kule. Jel su baš bile potrebne 3 godine da se snimi film, odnosno da li je bilo nekih problema prilikom realizacije ovog projekta? Pa, prilikom realizacije projekta, eto, problem je u tome što se stalno nešto u našem gradu menja. Naprimjer, ja sam se više puta šalio, naprimjer, naša džamija ovde u Nišu nije imala minaret. Onda smo mi slikali bez minareta, objasnili kako je džamija nastala, ko je to pravio i sve to. Umeđu vremenu je postavljen minaret, pa smo opet morali da slikamo i sa minaretom. Mnogo drugih stvari dešavalo se da kad smo krenuli ideju filma da pravimo, nije postojao spomenik Šabanu. A onda umeđu vremenu je taj spomenik postavljen i onda smo i to morali da ubacimo, iako to nema u knjizi. Jer je zapravo knjiga Moj City, Moj Niš bila scenarija tog celog filma. Eto, neke anegdote u dešavanju, ali u suštini smo se trudili da to bude sve kako treba. Bojan je dosta radio na snimanju, da kažem i noć i dan. Nekad je moralo da se čeka da nema nikoga negde da bi to mogo da snimi. Noć je provodio takođe u snimanju. Eto, 3 godine čovek je svojim okom sve to lepo zabeležio. Zoran Cvetković Cvele to lepo izmontirao na temelju knjige, na temelju režije. Muzika je isto odlična u filmu. Znači, eto, imaćete prilike da vidite film. Autorska je muzika, odsvirana, tako da podseća na onaj neki stari duh Starog Niša. I eto, mi smo gledali da ukombinujemo celu tu priču i da prikažemo građanima Niša od cara Konstantina, kako je to nekada izgledalo, Prvi svetski rat, Drugi svetski rat, dešavanje u Nišu
i neka ideja kako bismo mi želeli da Niš nekad izgleda u budućnosti. Kada je reč o daljoj distribuciji filma, da li postoji neka šansa da vidi naši građani van granica zemlje? Ja verujem da postoji puno Nišlija u svetu koji su zainteresovani za ovu priču. Naravno, film će biti na DVD-u, titlovan na engleskom jeziku. Mi naravno ne želimo da taj film posle filmskih susreta krijemo od građana Niša. Jednostavno, ideja je bila da taj film zaživi. Pustit ćemo ga i na YouTube kanalu. Biće premijerno prikazani na vašoj niškoj televiziji u dogovoru sa vašom kućom. Tako da, eto, na jedan način mi želimo da građani Niša vide taj film. Ima naravno novih ideja u budućnosti šta raditi po pitanju tog filma. Ali to o tom potom, to ćemo već dogovarati. Kažem, naš sledeći projekat je Priča iz starog Niša. Radit ćemo i na tom projektu veoma ozbiljno. I mislim da će za 50. filmske susrete već ljudi moći da vide tu neku priču, ali Nišlije, kako to prikazuje naš glumac Miroljub Nedović Reki. Moram vas pitam, da ste kontaktirali turističku organizaciju Niša ili već nekog ko bi mogao to da ispromoviše isto na pravi način, ko bi vam pomogao u celoj tu priču? Ja ovom prilikom želim i da se zahvalim turističkoj organizaciji Niša, gospodinu Urošu Pavliću, Niškom kulturnom centru Bojani Simović, koji su izašli u susret po pitanju filma, dali neki predlog i savete kako taj film može da zaživi i da krene i eto, pomogli oko cele realizacije ovog filma. Olivere, hvala vam na gostovanju. Ja da čekam da vidim ovaj film, ali pre toga imamo nekoga...